Ćao, zdravo, to sam ja, Ana. Zdravo, drugari. Danas čitamo iz čitanke za 2. razred osnovne škole. Čitanka za srpski jezik za 2. razred osnovne škole. Poezija Dragomir Đorđević, prvoaprilska pesma. Čitav dan ću učiti i neću se svađati. Mačku neću mučiti, praćkom neću gađati. Pekmez neću dirati, sobu neću spremati. Jelo neću birati, acu neću lemati. Tata neće hrkati, zub mi neće vaditi. Deda neće srkati, škola neće raditi. Brat neće mrljaviti, prut ga neće boleti. Mama neće gnjaviti, Tanju neću voleti. Kakva je ovo pesma? Čudna. Odlična pesma. Čudna u isto vreme. Stonoga. Šta radi stonoga od marta do marta? Šta može da radi po livadi šparta? Mladunče stonoge mrzi pranje nogu, ko što neki klinci mrze baba rogu. Jedan li je život za stonogu tatu? Samo na cipele da čitavu platu. Jasno da stonoge brinu brigu mnogu, samo jedna glava, a toliko nogu. Tajanstvena pesma. Oduvek je bilo i važit će dovek, ako nemaš tajnu, jedva da si čovek. Na nebu je sunce ili zvezda sjajna, a u tebi jedna samo tvoja tajna. I kada te muči i kad dušu cepa, svejedno ti godi, svejedno je lepa. Od uvek je bilo i uvek će biti, da ostane tajna, tajnu treba kriti. Sve su tajne prave, nikad nisu lažne, čim ih odaš znači da ti nisu važne. Zato tajnu čuvaj, nek u tebi zrači dokle god je važno, dok ti nešto znači. Jer uvek je bilo i ostaće dovek, ako nemaš tajnu jedva da si čovek. Sve su majke natmurene, ne baš uvek, ali često. Svaka majka zna gde su joj pegla, metla, igla, testo. Ti znaš. Sve su majke premorene, mese, brišu, žure, avaj. Svaka majka malo, ruke, jedi, zube, spavaj. Naročito moja. Sve su majke ozarene, svom detetu svaka tepa. Svakoj majci njena deca naj, bistra, dobra, lepa. Naročito mojoj. Sve su majke jedinstvene, spravljene na istoj bazi. Svaka majka svoje dete grli, ljubi, voli, pazi. Naročito moja. Babe su nam sjajne. Kad sa posla dođe, moj umorni tata na krevet se baca, gotovo sa vrata. Stvari stoje isto i sa mojom mamom. Mrzi je da šeta, a ne da mi samom. Dok se onaj tata po krevetu grči, tu je srećom deda da se sa mnom potrči. Dok se onaj tata po krevetu grči, tu je srećom deda da sa mnom potrči. Dok nervoznoj mami sve na svetu smeta, tu je srećom baba da sa mnom prošeta. Babe su nam sjajne, vrede nam i dede, ali tate i mame ništa nam ne vrede. Sad baš. Da li to istina? Ne. Recept za dedu. Potrebno 10 grama sedih vlasi,
jedno čelo sa 100 bora, nos ko greben, jaka brada, širok osmeh poput mora, štap i šešir, džemper, sako, na reveru jedna značka, lula, baba, 2 unuka, sin i snaja, pas i mačka, zaboravnost, dremuckanje, jedna duša poput meda, blagi pogled, brdo priča i gotov je jedan deda. Jednom davno ko zna kada. Jednom davno ko zna kada i baba je bila mlada. Jednom ko zna pre kog rata i deda je bio bata. Nekad ispod nekog neba i tata je bio beba. Ko zna pre kojih bura i mama je bila cura. Te godine zbilja lete, neću dugo biti dete, zato klopam sve što ima i zato me sve zanima. Zato trčim, vežbam, plivam, zato rastem i uživam. Zato furam s jednom marom, zato živim punom parom. Pre nego što mladost slistim, hoću da je iskoristim. Ja sam bio srećno dete. Ja sam bio srećno dete o kome se mnogi brinu, dok mi nisu jednog dana kupili tu violinu. Sad drugari ljušte fudbal, a ja note i solfeđa. Od vežbanja žigaju me jadni prsti, vrat i leđa. Sviram tetki i susetki, babi, dedi, ujni, strini, znoj se s moga lica cedi, svi me zovu Paganini. Tata smišlja svetsku slavu, ja tu nemam šta da brinem. Iz dvorišta čujem ciku, ali ne smem da prekinem. Stružem, cvilim, škripim, gudim, kako koja zora svane, mrzim svaku tvoju žicu, violino, moj druškane. Bučna naučna pesma. Tutnje li to neka borna kola, il medvedi stižu s južnog pola? Da li su divlji konji u galopu il su lonovi gladni traže klopu? Možda ljudi sto u istom kolu? Ne, to su đaci, napuštaju školu. Kad sam bio mali, šoljice za kafu, tanjiriće razne, 3 kristalne čaše, velike, al prazne. Prazne su, napuni ih vodom. Činiju 5 vaza, krilo od ormara, tranzistor, budilnik, 2 TV ekrana i servis za čaj sa ostrva Bali. Sve sam to razbio kad sam bio mali.